Dobroveče i dobrodošli na drugi film 17. Srpskog filmskog festivala. Večera ćemo imati prilike da vidimo film Slepi putnik na brodu ludaka Gorana Markovića, koji je ovde večeras sa nama. Ja bih sada zamolila Gorana Markovića da mi se pridruži i vas da pozdravite. Dobroveče. Ja sam stvarno počastvovan što se nalazim u prepunoj sali i u jednom pravom bioskopu, kakvi su nekada bili. Ozbiljno, ja ne volim ove multiplex i volim da se osjeća miris bioskopa. Nadam se da ćete se dobro zabavljati. Ovo je jedan film biografski, ali i malo više od toga. I ako hoćete, možemo postaviti projekciju. 10 minuta da popričamo ako nešto interesuje u vezi ovog filma. Hvala. Pokloni mi riječi, gospod, krupne i zamašne, ko brda Himalajska, silne i moćne, ko nebeski gromovi. Nema evakuacije pacijenata. Mrka kapa. Mrka kapa! Doktoro! Ne! Volka! Dete Mara, gdje je pod? Kaže da se po gradu priča da je naša bolnica poslednja slobodna teritorija u Srbiji. Mene treba da ubije! Mene treba da ubije! Pucaj! Neću više da se krijem, hoću da se borim. Gore nad nama srpsko je nebo. Na njemu srpski sjeli Bog. Jutro su beogradske novine objavile da se simuliranje kažnjava smrću. Hvala, Baro! Prekinite! Za Boga miloga, pa otkuda vi ovdje? Zato što sam lud. Moramo da pobegnemo odavde. Kroz ovu rupu. Ko je Moliću lijepo tamo lud, a tko normalan? Pustit ćeš onu kurvu nakon svega što se desilo da... Dolazi po Hermanovom naređenju. Oslobodite nas od slobode! Dušane! Slobodne! Prvo ste nas izbacili iz opštih vojnih bolnice, a sada hapsite i ono malo preostalih lekara po gradu. Ti ne vidiš da on hoće da ubije Petra? 40 gradi budala! Aaaa, zvoniću! U svetsko uzvišeno zvono! Šta je meni u stvari? Kada se na sceni pojavi krv, to više nije komedija. A vas da streljam pod optužbom za vele izdaju. Ha! To znači da se muškima zabranjuje da putuju da prolaze. Bio je to slepi putnik na brodu ludaka reditelja Gorana Markovića. Molim vas, pridružite nam se ovde. A ja bih, pre nego što čujemo prvo pitanje, vas pitao za glavnog glumca Igora Đorđevića. Kako ste ga izabrali? Pa, Igor je jako dobar glumac koji je sad u velikom usponu. I on je jedan ozbiljan čovek koji je jako mnogo truda uložio u ovu ulogu. Pre svega on je Beograđanin i igra je Bosanca, pre svega je mnogo radio na jeziku. Drugo je jako mnogo čitao, istraživao Kočića i zapravo moram reći da je on veći deo posla obavio oko ovog lika, mnogo više od mene. Ali, uopšte, mislim da je jako bila dobra atmosfera i trudili smo se da od jednog običnog biografskog filma napravimo nešto više, da probamo u prvi plan izbacimo tu činjenicu da je u tom trenutku, pre tačno 100 godina, kada je Srbija bila potpuno okupirana, jedna duševna bolnica, jedna ludnica bila slobodna teritorija. I to je bilo najlepši motiv u ovom radu, jel? Pored svih tih istorijskih i ostalih podataka. To je jedan beogradski glumac koji se zove Đurica, vrlo dobar glumac. I to je bila jedna vrlo interesantna stvar. On ima jako mnogo ovog dijaloga, kao što ste videli. Međutim, glumac koji je trebao da igra ovu ulogu se razboleo u toku snimanja i posle prvog dana snimanja je prekinuo snimanje i ovaj Đurica je došao sutradan i praktično bez ikakve pripreme, bez ikakvog
učenja teksta je odglumio ovo vrlo, po mom mišljenju, vrlo dobro. Duševna bolnica Gubarevac još uvijek postoji. To je jedna vrlo interesantna zgrada u sklopu bolnice, bolničkog kruga u Beogradu. I, međutim, ona je jako zapuštena, što je velika tragedija, s obzirom da je to jedna od najvažnijih zgrada koja je izgrađena u 19. veku u Beogradu. Tu je zgradu sagradio knez Mihajlo kao prvu duševnu bolnicu na Balkanu i ona je dugo bila na tom mestu gde i sada, ali sad je u potpuno derutnom stanju. Ja sam hteo da snimam u toj bolnici, međutim, to je bilo potpuno tehnički nemoguće. Ja sam ušao tu napuštenu zgradu, čak postoje i pobacani bolnički kartoni duševnih bolesnika iz ko zna kog doba. To je, naravno, slika i prilika onoga što se dešava u našoj zemlji. I onda smo morali da izaberemo potpuno drugo mesto. Snimali smo Pančevo, ovo zgrada Narodnog muzeja u Pančevu. Takođe, liči malo na ludnicu. Nije bilo mnogo zabavno, jer smo radili dosta teško. Ovo je jedna mala produkcija bila, a ta rekonstrukcija epohe je bila vrlo zahtevna. Tako da smo to, no, jako mnogo smo radili, nismo se baš mnogo zabavljali, ali koliko ste videli, ja sam se trudio da sve to ne izgleda jako teško, da s vremena na vreme budu tako mali intervali u kojima će biti umornih pasaža, tako da mislim da je taj balans dosta dobar i da je važno da u jednoj stvari koja je teška ne bude sve tako morbidno, nego da sve ima i neki ventil, da se ljudi nasmeju po neki put i tako. Ove tekste je napisao jedan vrlo interesantan pisac koji je Sarajlija, ali živi već dugo, baš u Panču, slučajno živi, i on je Vole Žurić, i on se oslanjao na svedočenja jednog čovjeka koji je proveo vreme u duševnoj bolnici sa Kočićem i zapisao tačno sve što se dešavalo. Ali to je, kako da kažem, sa stanovišta faktografije to dosta tačno, međutim, meni to nije bilo dovoljno i ja sam tražio još nešto što bi pojačalo dramsku tenziju. Zapravo, tražio sam te sentimentalne veze, između muško-ženske sentimentalne veze, koje nisu bile zapisane i koje smo mi izmislili, i izmislio sam tu taj odnos Salijerije i Amadeusa koji je dao tom okupatoru, kako da kažem, drugu dimenziju, da nije stvar samo u okupaciji, nego i u ljubomori, u stvaralačkoj nemoći i tako dalje, što mislim da je učinilo stvar plastičnijom i nekako dramski bolje uobličenom, mislim bar tako. Ja sam radio nekoliko filmova po, recimo, scenariju Duška Kovačevića, Nebesna tragedija i Sabrini centar. Onda gledao sam film Kordon, koji je napisao takođe drugi pisac, a neke sam i ja sam pisao. Pa, evo, recimo, u ovom filmu ja sam jako mnogo sarađivao sa piscem, koji nije imao iskustva pisanja za film, ali je vrlo talentovan pisac, i onda sam ja tokom pisanja pomalo pritiskao njega i tražio ovo o čemu sam baš malo pre govorio, o tim sentimentalnim linijama, onda o ovoj odnosu Salijeri i Amadeus, što on nije imao u prvoj verziji scenarija. Onda sam ja njega jako dugo sam objašnjavao zašto je to potrebno, i on je vrlo to fleksibilno ugradio, i to se ne osjeća kao nešto što je više. Eto, to je moj doprinos, inače ja nisam ovo pisao. Dobro, evo, to je toliko za večeras ovde. Mi sada nastavljamo priču u Fancy kafani, ako je neko raspoložen, može da dođe. Pa ćemo ga pitati reditelja da li ima neke paralele film sa stvarnošću danas. Hvala vam što ste bili. Prijatno.